Uz podršku opštine Ruma, prošle godine je u mehanizaciju javnog preduzeća Komunalac investirano 113 miliona dinara. Ova velika investicija suštinski je namenjena zaštiti životne sredine. Bukvalno smo realizovali sva ona predviđena sredstva kojim smo kupovali novu mehanizaciju i mogu vam reći da smo zadovoljni sa svim onim što smo prošle godine uradili. Tako da mogu reći da nam je to dosta olakšalo posao, samim tim što smo smanjili troškove za popravke svih tih sredstava koje su bili učestali. Još jedno preduzeće u koje nije dugo ulagano je Rumski vodovod. Nedavno je predstavljen novi kamion kiper nabavljen za prevoz cevi, šljunka i građevinskog materijala. U ovo javno preduzeće tek će se ulagati, ističu nadležni. Pa što se tiče nabavke nove opreme, trebamo da dobijemo jedan mini bager, dobit ćemo skip, i treba da dobijemo kamion za odgušenje kanalizacije. Znači, to je neki mini kanal jet. Takođe, on je nabavljen 2004. godine. Imamo jedan koji nam izuzetno dobro služi. Međutim, sve ima svoj rok trajanja, tako da smo u saradnju s lokalnom samoupravom odlučili, to jest oni su odlučili da nam obezbede još jedan kanal jet. Opština Ruma je tu da pospeši i unapredi rad svojih javnih preduzeća, nedavno je izjavila predsednica ove sremske opštine. I dalje ćemo tokom godine ulagati u javno preduzeće, pored nabavke ovog kamiona u planu je nabavka još jednog bagera, tako da bi oni imali što adekvatnije uslove i što normalnije uslove za rad na terenu, jer vodovod i komunalac su dva najznačajnija preduzeća u koje funkcionišu u našoj opštini. Naša je dužnost koliko možemo da unapredimo njihov rad, da poboljšamo njihov rad kako bi oni dalje nastavili sami što bolje da rade. U periodu koji predstoji nastavit će se opremanje i drugih preduzeća neophodnim mašinama.